svima iz naše kuhinje. Danas ću praviti slanu tortu. Za nju mi je potrebno jogurt, ulje, brašno, so, prašak za pecivo i jaja. Pravit ću 3 kore i ovo su namirnice za sve 3 kore isto. Znači, ovo je za jednu koru pa puta 3. S tim što ću u jednu koru dodati rendanu šargarepu, u drugu koru barenu koprivu seckanu, a u treću koru ću dodati domaći kečap. Znači, ovo su namirnice za jednu koru, pa tako puta 3. Sa dodatkom. I kao što sam rekla, za jednu koru, dobro Simba, hvala, za jednu koru nam je potrebno, su nam potrebna 2 jaja. I pola kašičice, u stvari jedna kašičica soli. Sada ću to mikserom izmutiti. Ne mora jako, eto samo malo da zapeni. E tako. I jaja sam izmutila. Sada ću dodati jogurt. Ulje. Brašno. Pola praška za pecivo. I ovdje ću dodati kečap. Ovo je kečap od paprike, na 5 kg paprike stavila sam kilogram paradajza. I sada ću ovo sve izmutiti. Zaboravila sam reći da sam rernu uključila na 200 stepeni. Ovo se za vrlo kratko vrijeme izmuti i kompletna torta slana bude zaista brzo gotova. A ovdje sam spremila tepsiju, obložila sam papirom za pečenje. Sada ću sipati, baš sam namjerno uzela okruglu. Nikada sad nisam pravila u okruglu, uvijek pravim u četvrtastu. Eto, sad mi je tako došlo da bude okrugla. Lepo ravnamo. A kao što vidite, to se već samo razliva. Evo. Vidite. Samo okrećem. I samo se razliva. Da bi ovaj papir za pečenje lepo prionuo za tepsiju, treba tepsiju samo navlažiti malo vodom. I ništa posebno. E tako, sad ide na pečenje, nekih 10 minuta. I sada ću rernu malo smanjiti na 180 stepeni. Samo 10 minuta da se ne prepeče. Drugu koru sam umutila i u nju ću staviti, opet Simba, morat ću sačekati, stavila sam seckanu koprivu barenu, zbunio me Simba,
I ovako se zapetljam i upetljam i još me on zbuni. I kao i prva kora, ide na pečenje na 180 stepeni. I evo završavamo na kraju i treću koru, u koju ću staviti rendanu šargarepu. To će biti najsvetlija kora. Stavit ću još malo. Stavit ću na kraju sve. To su tri vrhom pune kašike rendane šargarepe. Tako, sad smo to završili. Sada ćemo i to staviti na pečenje, pa nam je ostalo samo da napravimo nadev ili ti fil. Ako je torta, onda možemo reći fil, bez obzira što je slana. A, ovo baš neće da siđe. E, sada ćemo napraviti fil za tortu. Evo vidite, došao je meni pomoćnik, glavni degustator. Za nadev ili taj fil ćemo staviti sir, pavlaku, salamu rendanu, seckanu papriku, pečenu i krastavčiće i majonez. Stavit ćemo učinio prvo sir. Može bilo koji sir, može i feta, može i sitni. Dodat ćemo pavlaku. Majonez. Veselo, veselo kod mene, da. Sada ćemo to izmešati. Soliti nećemo ništa, zato što je sir dovoljno slan. Kao i pavlaka. A i majonez je slan. I kad to dobro izmešamo, stvari kad ne nas dobro izmeša, odvojit će tri kašike ove smese nazad učinio. Tako. Može i četiri. A ipak tri. Dosta. E tako. E sada ćemo dodati salamu. Sada ćemo dodati još sitno sečene krastavčiće i pečenu papriku. Dobro večer, Cinda. I sad samo to treba izmešati. Čime ćeš, ćeš kašikom i ćeš našo da ubiš? Kašikom, ja? Može se dodati i bibera. Može se dodati i origana, ali ja ovaj put neću dodati ništa. Može se i kečapa dodati. Dodamo malo kečapa da možete doći. I to je sad gotov fil, samo ga treba još, kao što sam rekla, dobro izmešati. I onda ćemo filovati kore.
Evo sve tri kore su pečene. Ovo je sa koprivom, ovo je sa šargarepom, a ovo je sa kečapom. I sada nam je samo ostalo da nafilujemo. E, ovaj ću fil ovako samo podeliti otprilike na pola i mazat ću na ovu prvu koru. Sa kečapom. Lep je fil, nije redak. Baš će biti lep. I nisam rekla da sam pekla ove kore u tepsiju prečnika 28 cm. Može se i u četvrtastu peći, naravno. Uopšte to nije bitno. Ako vam se čini da su kore malo suve, a ove moje nisu, zaista nisu, možete namazati svaku koru malo jogurtom. Može se dodati malo i suvog mesa, ali moji ne vole nikako suvo meso u ove stvari. I rekli su mi nikako to da ne stavim. Šalim se, naravno. Evo sad ćete vidjeti kako se lako skida papir za pečenje. I samo stavimo drugu koru. Malo, samo lagano ovako pritisnemo. Sada ćemo i na ovu drugu korost, kako ne, na čutka sivu. I na ovu drugu koru ćemo staviti fil. E, kako vas ne mogu snimiti iza kamere. Jedno sa jedne strane, drugo sa druge strane. E, tako. I još ova treća kora, pogledajte. I to je to. Sada ćemo ovo što smo ostavili od sira i majoneza i pavlake sipati gore. Razmazati. Kao što vidim, bit će možda i malo, ali nikakav problem. Samo dodati još pavlake. I premazati. Za ovo će gore biti dosta, ali će je faliti sa strane. I sad kada ovo razmažemo, stavit ćemo ovu slanu tortu u frižider da prenoći, da ove korice upiju svu sočnost. Završili smo slanu tortu. Ostajala je preko noći u frižideru. Sada ćemo da vidimo šta smo uradili.
sada ćemo ovako podmetnuti u slučaju da ova pečena paprika pada. Evo ga. Sada da vidimo šta smo napravili. Evo, ovo je prelap, zaista. Kaže, meni Nenad, ja puno hvalim. Kako da ne hvalim? Predivno. E sad, kako ćemo degustaciju? Pa može i ovako. Sada će Zeka probati. Odavno nije. E tako. Lepo? Pa lepo. E tako. Toliko od nas ovog puta. Do sljedećeg videa.